I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Clash Royale i kao što ste vidjeli, ja sam Arena 10. Daj Bože da mi je neka legendary karta u shopu, juče sam ušao u legendary arenu i ne mogu da verujem. Lumberjack! I 100% ćemo ga kupiti, imam 43.000 golda. Što ga ne bi kupio za 3, 2, 1. Ne mogu da verujem, moja treća legendary karta. Pomislio sam da nikada neću dobiti nijednu legendary kartu više. Ako se pitate koja je druga i prva, prva mi je Ice Wizard kao što ste mogli da vidite. Sad ću da vam pokažem. Sad čekajte, naš mi brat smeta. Ali mogu da verujem, dobio sam Lumberjacka. Ups, isključio mi se telefon. I vidite, imam Ice Wizarda i sad ćemo da izvojamo neki deck s njim, to je s Lumberjackom. Kao što vidite dole u uglu imamo Sparkija. Evo ga Lumberjack, yeah! I kao što vidite, tada, daj da počnemo neki friendly battle. Da vidimo kako će ovo da bude. Niko neće. To je pošto nas je dvoje aktivno, šta hoću. Ajde, neka bude neko... Ajde. Kao što vidite, krenuo je kao na chest. Ne, nema nikoga. I to mi smeta moj mlađi brat. I to bi bilo to od ovog snimka. Nadam se da ste uživali. I čao!